Ako izgubimo omiljenu igračku, uvijek će ostati uspomena na onog ko nam je poklonio. Život je poput komada papira na kome detinjstvo beleži događaje da bi jednoga dana ti mali ljudi dali ono što su kao deca dobili. U različitosti se često krije lepota, a reči koje su nam strane brže naučimo o okruženju onih koji su uvijek spremni da nam pomognu, jer je dobrota jezik koji svako razume. Kada jednoga dana naša reč postane lek za dušu, onoga ko pati, znamo da je psihologija poziv koji nas je čekao da njome ispisujemo svoju profesionalnu knjigu. Ja sam Milena Tatić-Bajić, rođena sam u selu Baštra kod Bosanskog Novoga. Došla sam ovde u 7. godini. Ja sam klinični psiholog ovde u Čikagu, ovde sam se školovala i tu radim, imam privatnu praksu. Kad smo mi došli ovde u Ameriku, u stvari moj je stric bio došao ovde, pobegao preko Italije 64. godine. A kad je došao ovde, on je hteo da barem neko dođe od njegovih braća i sestara, bilo su desetaro njih. Moj otac je bio najbliži njega i tražio je moj stric Stojan da dođe moj otac ovde u Čikagu. I tata je došao. On je mislio ili da otide u Australiju ili da otide za Ameriku. I ovde je došao kod strica. I tu smo, u stvari on je ovde bio jedno 9-10 meseci, radio je ovde, pa se vratio nazad i onda je poveo celu našu familiju, mislim, ja i moja sestra i majka. I mi kad smo došli ovde, to su bile malo interesantne stvari za svakoga ko dolazi iz inostranstva ovde u Ameriku. Prvi dani su bili mnogo teški. Tata, na primjer, hoće da kupi ribu u konzervi, a umjesto ribe dođe kući, a to je za kuće ili za životinju hrana. Nažalost, tako smo se morali i učiti. Sećam se vrlo dobro, ja kad sam počela školu i sada imala sam 7 godina. I mama normalno dovela me do škole i sada je odbacila me tu, sa te jedne strane, a sada je preko dana imali su neku probu, valjda ako se nešto žestoko desi u školi, da deca izlaze sa jedne strane i... A to je bilo na kraju dana i oni umjesto da mene izbace sa ovih vrata, oni su mene izbacili sa one druge strane. I sada tu je bio jedan čovjek koji je u stvari bio komšija preko puta nas i on je hteo da vidi, video mene da ja ne znam gde sam. I on mi dao način da ja zovem mamu, uplatio ono u vreme 10 centi, 15 centi, 20 centi, ne sećam se nikoliko, da ja zovem mamu. Ja sam imala telefon broj, ja sam mogla da zovem mamu. I sada mama mene pita, pa gde si Milena? Ja kažem, mama, ne znam, ali ovde se trava sva zeleni. A ovaj će me Čiko dovesti kući. A ona niti zna, niti, mislim, o Bože... Ali bio je jedan dobar čovjek, jedan Grk, njegov sin je isto bio na istom razredu kao i ja. Sećam se tako jedan put, ja i sestra smo isto bili u školi, malo smo dalje bili, mi se samo što smo se preselili, pošto smo bili kod strica jedan mjesec dana. I mi smo se, mi smo išli u školu baš malo dalje i uzimali smo autobus. Mi nismo znali šta to znači transfer karta ili takve stvari, mislim, mi trebamo da dolazimo iz škole, mi smo uzeli autobus
i seli smo na autobus i sada imali su, autobus je imao pokvar ili nešto se desilo tu i on nama daje transfer kartu da mi sačekamo drugi autobus. A ja i sestra uopšte ne znamo zašto nama daje tu kartu. A mala kišica je padala, sećam se vrlo dobro. I mi smo sada odavde, to je možda 1 kilometar, 2 kilometara, mi smo pešačili. A tata nas čekao. Čekao ispod jednog mosta i gledao, tražio. Mi ne dolazimo, mi smo trebali da dođemo pre sat vremena. Ne zna šta da radi, gde da potraži. Kad je on zapazio nas i kad su mu suze počele, znaš ono, u tuđoj si zemlji, ne znaš koga ima, šta ima, ali i kad nas je zagrlio, mislim, to su ti neki ranijih trenuci. Pa ja sam iz jednog malog mesta i onda normalno nisam videla mnogo toga i prvi put na avionu. Mi se spakujemo, otac nas doveo do, ja mislim iz Zagreba smo počeli, ušli na avion. Prvi put na avion, prvi put da vidim toliko sveta. Zapazila crnog čoveka. Pitam sebe, odakle je on? Ko su ti ljudi? Pitam ja sestre, gde ovi ljudi žive? I ona meni kao, ćuti. A taj čovek ustao i poklonio meni bombonu na srpski jezik. I onda mi još bilo šokantnije. To je interesantno. I onda kad smo došli ovde u Čikagu, ono, drugi ljudi iz Vijetnama, iz Kine, iz svakoga mesta preko celog sveta. I onda se mi tu nalazimo, jel da je? Interesantno. I ovde sam krenula u školu i sećam se vrlo dobro kad sam imala već 10-11 godina. Već sam formirala taj vid da hoću da budem psiholog. Ili psihijatar, ili psiholog. Čisto ne znam odakle mi je došla ta ideja, ali imala sam veliku želju da upoznajem ljude bolje. Kad sam bila u trećem razredu, oni su u školi ovde, umesto da imaju program za decu, oni sada to imaju, ali kad sam ja došla, nisu imali program za decu koji ne pričaju engleski jezik. I u trećem razredu oni su mene stavili sa decom koja su emotivno ili malo su zaostali, mislim, sa školom ili tako nešto. I u stvari sa emocijama su imali probleme. I valjda zato što sam ja bila u tome razrodu, ja sam htela da znam malo više kako je to došlo do toga, zašto je ovo dete na taj način to radi ili to radi. I valjda mi se probudila ta želja da ja više upoznajem ljude. Da normalno sam išla u školu, mislim, imala sam tu i tri želje. Želela sam da radim umjetni rad zato što sam uvijek crtala i voljela da crtam. I voljela sam isto žurnalistiku, bila sam deo novinarstva u školi, svugde. I onda sam pitala svoga oca, ja kažem, tata, šta da radim? Imam ove tri ljubavi, umjetnost, psihologija i žurnalistiku. I on meni kaže, ti saberi se, uzmi ono što ti najviše voliš i šta će tebe da pravi sretno. I dobro, ja kad sam počela na fakultet ovde, ja sam uzela i žurnalistiku i psihologiju i tu sam mnogo radila da ja otkrijem šta ja u stvari hoću da radim u životu. Ništa što mi radimo, mislim, sve te želje moje i dalje postoje u meni.
Mislim, i dalje radim umjetni rad, imala sam par egzibicija, i dalje pišem, i dalje neke stvari slažem. Sada za humanitarnu organizaciju Lifeline pravim novine, žurnal. Picasso je smatrao da je slikarstvo samo drugi način da vodimo dnevnik. Slika je često odraz naše duše, a boje na njoj opisuje osjećanje i bez reči. Poznato je da olovka piše srce, a crtajući svoj život poklanjamo poverenje nekome da ga vidi i pomogne nam da pronađemo ono izgubljeno u nama. I tada shvatimo da slučajnosti ne postoje i da smo nevidljivim nitima uvek najčvršće povezani. Sećam se u početku moje karijere, upoznala sam jednoga čoveka koji se bacio sa 7. sprata i ostao živ. I sada on je došao na terapiju i celo vreme kad je na terapiju on sebe udarao i pričao sa nekim glasovima. I kako sada da ja uđem u neki kontakt sa njim, da on može mene da gleda barem u oči, a u celo vreme ne gleda on mene u oči, nego sebe udara, i to mnogo teže nego što ja pokazujem sada. On je imao prekid sa svesti kad je imao 17 godina. Ja sam saznala da je voleo raditi umjetni rad. Vidiš, ovo je povezano, kako neke stvari se ne izbrišu. I sada je polagano, dok sam sa njim bila, videla sam da voli onda malo crta, da neke stvari radi, i sada ja pogurala taj proces sa njim. Šta znači da sam pogurala to? Jeste, malo i ja crtam, malo i on, i sada njemu je nekako porasla ta ideja šta ona radi, zašto ona to radi. I na taj način smo počeli da komuniciramo. Nismo sa reči, koliko smo sa radom. I onda je on počeo da ima neko poštovanje prema meni zato što je gledao da i ja crtam. I na kraju, mislim 4 godine ja sam provela sa njim, i malo kroz crtanje ja upitam neka pitanja i on meni odgovori, ali i dalje onako gleda gore, ali poneki put pogleda dole i crta. U to vreme sam saznala da je čovek od 5 braća, ima jedan od 5 braća, i da su svi u miliciji ili policiji, i da je on jedini koji nije uspeo. I pošto njemu već su glasovi počeli u 17. i 18. godini, on nije imao načina da on sada se zaposli ili da ide dalje u školu. Ali i dalje radio taj umjetni rad. Na kraju tih 4 godina on je mogao da mene gleda u oči, on je mogao sa mnom da priča kao i što ja i ti pričamo sada. On je mogao da sa mnom komunicira i da kaže meni neke njegove dublje želje i šta on očekivao od svoga života. Kad sam ga upoznala, on je već imao 40 godina, mislim, dugi je taj proces. Sada, je li ja lečim šizofreniju? Ne. Mislim, mi možemo donekle da dođemo, ali bilo je veoma fascinantno da on prestao da priča sa glasovima, da je mogao da gleda mene u oči. I na kraju kad smo se razišli, kad sam završila u to mesto, već sam pošla da idem na neko drugo mesto da radim, on meni kaže: Milena, i dalje i ti produži sa svoj umjetni rad. Ja kažem: hoću. Šta mi radimo kao psiholozi jeste, mi u celo vreme kad smo s nekim, bilo s kime, mi držimo tu njihovu bol. Što god jeste. Celo vreme. Jer ja moram da imam kapacitet da ja držim to dok osoba sa mnom priča. I da ja to polagano čuvam.
celo vreme kad smo zajedno. I onda ja obezbedim to, tu osobu da može i dalje, može i bolje. Mislim, svi koji dođu kod mene u moj život, ja smatram da mi je Bog poslao. I rekao, Milena, ovo je poslato tebi i ti čuvaj. I nema ništa lepše kad neko ti kaže, toliko mi je ovo pomoglo. Toliko si me vratila u neki život ili da se vratim nekako u smisao života. Velika stvar, zaista. Neko ko nema emocije ne može ni da leči. Ljudi dolaze sa razno razne bol kod mene, razno razne iskustva. Svi su unikatni. Svi imaju svoju priču, jel da je? I kad dođu kod mene i sada poneki put i oni nisu svesni koliko je njima žalba ili tuga. A ja krenem da plačem. Veoma fascinantno, mislim, i sad ću ja da počnem samo zato što sam spomenula to. Mnogo puta sam sa pacijentom i onda ja znam, pošto ja nisam tužna, mislim, ja nemam nikakve te stvari u tom trenutku. I onda znam da ta osoba osjeća tu veliku tugu. I kad ja to spomenem njima, onda oni osjećaju se olakšanje i onda mogu i oni da puste suze. A to je vrlo bitno, da mogu da se rasterete na taj način. Lekovite suze. Jeli, to je jedini način što nam je Bog dao da mi možemo da izbacimo iz sebe na neki zdrav način ono što je u nas. Postoje trenuci kada nas vrtlog okolnosti ostavi bez životne topline. Tada se emocije poput pahulja snega talože u nama i potrebno je da se pojavi neko ko će nam pomoći da suzama otopimo led iz naše duše. Humanitarni rad je nešto što je deo psihologa, ja bih rekla, ili socijalnog radnika. Mi se uvijek bavimo sa nečim, ili je to deca koja nemaju roditelje, ili je to child abuse, ili je šta god jeste. Ja sam duže vreme i bila i predsjednik hora u crkvi i toga, čisto onako uvek nešto radimo da pomažemo drugima. To familijarno mi radimo konstantno. Što se tiče humanitarne akcije, ja sam došla do toga, u stvari me pitala Kathy Fenslow da dođem da radim, kad je ona bila predsjednik Lifelinea, da ja dođem i da budem na upravi te organizacije. I onda sam došla tu i za kratko vreme postala sam potpredsjednik, pa onda i predsjednik. Taj rad je veoma važan. Mi nismo kao narod uključili se baš u te neke akcije mnogo, kao recimo neki drugih ljudi. Ali to postepeno se dešava, mislim. Ta opresija koja je nas uhvatilo već godinama tamo, pa sad malo izlazimo iz toga. Tamo pomažemo ljudima koji su, mislim, deca koja su handikapirana, koja imaju, nemaju roditelje, u raznim mestima tamo po Srbiji, čak u Kovinu, psihijatrijska bolnica, da imaju 700 ljudi. Tamo popravljamo dom, menjamo prozore, menjamo kupatila, imamo donacije od raznih ljudi. Mi smo, kad sam bila tamo 18. godine, otišla sam tamo da mi to svake dve godine posjećamo gde naše te sve pare što mi možemo da ovde radimo fundraising i onda nabavimo novaca da možemo onda da tamo
popravimo neke te stvari. Kad sam bila tamo i sada je promenilo se kopatilo, sada je kopatilo novo, lepo, prozori novi, vrata nova. Jedna meni žena priđe, kaže, ove zime, kaže, nismo imali promaje. A što mnogo znači, čak i jedna žena čita knjigu u kupatilo zato što je to najčistije, najlepše mesto. Mislim, to su te sve promene koje novac može da pomogne ljudima. Kad sam bila 18. godine, otidem ja tamo i sada je od moga muža sestričina, kaže meni, o, Ujna, moraš da upoznaš jednu žensku, zove se Maja, zato što je napredna i pravi neke nove stvari, zove se Moj krug, organizacija koja je kao u smislu velikog brata, velike sestre, da pomagaju ljudima koji su u domovima, tu decu ako im treba pomoć sa matematikom, ako im treba da se samo poigraju koša ili šta god jeste, da su oni tu. Ja kažem, baš bi voljela da vidim, da se sastanem sa tim ljudima, da vidim šta su oni uradili i dokle su stigli. I otidemo mi tamo, sastanem se tamo na trgu u Beogradu i dođe ta Maja, dovodi svoju sestru i još jednoga dečka. I tako se upoznamo, Denis, Maja. Sednemo mi tu i sada mi pričamo, ja njih upitam šta vi radite u Moj krug, šta ste, i oni su sve papire izveli, to su ljudi od svojih 24-5 godina, i već su na fakultet bili i sada rade poslove, mnogo inspirativno. I sada dok mi sedimo tu, sada ženske sede sa moje obe strane ovde, a preko mene sedi Denis. I Denis odjedan put mene pita, kaže, jel si ti si slučajno iz Lifeline? Kažem, jeste, ja sam trenutno predsjednik. I on tu pusti suze i kaže, znate li šta, kaže, ja sam proveo 8 godina u domu. Svake godine za Božić sam primao paket iz Lifelinea. To su jedini pokloni što sam ja ikad dobio. Što zaista mi smo usred trga, znaš, ustali, pa smo se grlili, pa smo se ljubili. Osjećala sam se kao da sam njegova majka. Imam sina od 22 godine, jel ne? Kaže, jednu manu, kaže, samo što Lifeline ima, jeste, kaže, uvek sam dobivao ime ko mi je dao taj poklon. I kaže, nisam mogao da pošaljem njima ništa, mislim, nije bila adresa, nije bio telefon, a hteo sam uvek da se zahvalim. I ja rekla, ja ću to da promenim kad se vratim nazad, da uvek, barem kroz taj direktor može da se napiše zahvalnica, ako ta deca žele. Mislim, eto, i zato radiš ovo. Nikad ne znaš gde nečiji dobar čin može da pomogne. Od života možemo da očekujemo samo onoliko koliko smo drugima dali. Događaji idu ispred nas i ko je zastao, izgubio korak, počinje se osjećati odbačenim. Tada je dovoljno samo pokazati nekome da nije sam i već je još jedna stranica našeg života ispisana dobrim delom. Sigmund Freud je verovao da više težimo ka tome da izbegnemo bol nego da susretnemo radost. A Milena nam je pokazala da se kada nečiju bol podelimo i učinimo je delom naše duše, dešavaju čuda neobjašnjiva i modernoj psihologiji. Ako pogledaš preko sveta, mislim, je li ovde zaista nešto lepo? Šta znači ako ja imam toga materijala, ali onda izgubim dušu? Ljudi koji su pametni i tamo, oni će biti pametni bilo gde. Bilo gde, i oni će da stvaraju. Mnogi ljudi sada odlaze iz velikih mesta, gradova, šta ti ja znam, i vraćaju se nazad
da bi oni mogli da ostvare nešto što je zaista fino i dobro. Ako sav mladež odlazi iz Srbije, gde smo mi? Kao nacija, kao narod. Po mome mišljenju nema nigde na svetu. A mi smo zaista pametni ljudi. Ljudi iz Njemačke dolaze i kupuju mesta u Srbiju da bi oni došli tamo i da bezbedno žive. Ljudi iz Rusije, ljudi iz Engleske, ljudi iz Francuske. To znam lične neke ljude koji su došli tamo i su kupili mesto na selu da bi, šta ja znam, radili sa kozama ili šta god, smatrajući da je to zdrav život. Da je to za... Mislim, mi smo daleko otišli od te zemlje. Neću da kažem zemlje Srbije, nego zemlje, obične zemlje. Jeli, ako mi posadimo nešto, mi gledamo kako to raste i onda se pretvori u cvet ili u kukuruz ili šta god jeste, ali to se vidi. A mi smo davno otišli od toga da ne znamo kako seme mi sada sadimo i šta je rezultat kasnije. Odmah je presječano. Presječano i onda mi nemamo taj connection sa zemljom što je nama dat. I na taj način, mislim, ovo što sam ranije i pričala za koronu, ljudi najviše se plaše zato što sebe ne vole. To je teško za nas, Srba, da mi, ili možda i sa te prostorije, da mi shvatimo, hej, mi se moramo voljeti. Obično pitanje jeste, kako da se mi volimo, to je sebičnost, to je, treba neko drugi da nas voli, jel da je? A u stvari mi sebe moramo da volimo i da sebe poštujemo. Na taj način mi onda možemo više da pomognemo drugome. Zato smo tu. Ali ako nemamo u srži tu ljubav prema sebi, mi smo onda uplašeni, mi imamo anksioznost, mi imamo depresiju, nemamo nikakvu satisfakciju u životu. A ja mislim, za ovo sve što pričamo danas, da mi imamo tu ljubav, mi ne bi imali ovaj razgovor. Jel da?